Poštovane koleginice i kolege, poštovani Branko Tasevski, čovek koji je mene prvi protežirao u Makedoniji, čovek kog sam prvoga sreo u Beogradu na sajmu i čovek koji zaslužuje svo moje ljudsko poštovanje, najdublje što postoji, ko stariji od mene. Ja to jako uvažavam i poštujem. Nisam čovek koji će starijima da soli pamet, to jako ne volim i to je odraz vaspitanja i kućevnog domaćinskog vaspitanja i ukazujem poštovanje jer Branko u jednoj sali je ovde mene predstavio i bio je moj menadžer za predavanja 13-14. godine. Ove godine na sreću mogu samo da budem duboko zahvalan Najdovskom Blagojčetu, mom prijatelju i drugu koji mi je uspeo da obezbedi deo agende koju smo izradili u Makedoniji i podsjeću 15 gradova, 15 udruženja će održati predavanje. Sinoć sam čuo da su želeli još neki, ali mi smo to već uradili. Ja idem na sajam u Beogradu 10. i 11. februara i ne mogu biti više tu. I Blagojče mi je obezbedio i 2 mesta u Bugarskoj, Ćustendilu će on biti prevodilac, a u Petriču će biti Đorđe Andonovski i Strumice takođe predvodilac, kojima se od srca zahvaljujem. To sam napisao na mom profilu na Facebooku i zaista sam veoma zahvalan. U Makedoniju, poštovani prijatelji, da ne pričam koleginice i kolege, dolazim sa posebnim zadovoljstvom. Osjećam da je makedonski narod nešto što pripada i mene i mojoj duši. Ja to imam prijatelja, Slavčo Ristov, Marijan Petrovski, Venče Bilbilovski, mnogo, evo sad i Bojan, i mnogo prijatelja i drugara, da ih ne nabrajam. Zapamtio sam Jovicu, zapamtio ovde kad je prišao, a iako je stavio kačket, a eto 10 godina nisam video, ali eto, Bog je dao da imam mogućnost da pamtim, nekad ime pozaboravim, ali ne se naljutio neko koji nisam pomenuo i tako dalje. Danas sam ovde večeras kod vas, sinoć sam bio u Skoplju gde je bilo više od 100 prisutnih, neko je bio od vas sinoć tamo, radili smo jednu temu koja je dosta interesantna. Danas ćemo raditi drugu temu, kako je najavio predsjednik Boban i koristim priliku da se Bobanu Stoševskom od srca zahvalim pre svega na današnje gostoprimstvu. Danas smo bili u crkvi Sveti Đorđe u Starenogoriščevu, tako beše. Potom smo se družili, tu je bio i Srđan Jordanovski koji ovo snima i zakačio ovde neku bubicu će tamo snimati. Tako da nemam reči kako da iskažem koliko sam zahvalan za jedno toplo, ljudsko, bratsko, pčelarsko prihvaćanje mene kao čoveka iz Srbije. Ja sam običan pčelar, doista 20 godina sam oficijelni ili zvanični predavač Saveza pčelarske organizacije države Srbije sa liste koju izdaje svake godine Savez pčelara Srbije. Dakle, 20 godina sam tu i stekao sam malo nekog iskustva. Po vokaciji sam profesor, penziju sam stekao kao profesor, pedagoški radnik i naravno u tom mom načinu ophođenja imam neki red gde pokušavam da to organizovano sredim, da plasiram onim mojim slušaocima. Večerašnja tema jeste dosta interesantna. Ja sam ponudio 8 tema za Makedoniju, ovu temu, ali samo greške do glavne paše su uzeli Bugari u Petriču i uzela je Strumica. A ovde je ova tema i baš fino, pošto su neki sinoć Srđani i neki su odavde bili, dole čuli su ono sam govorio juče, evo danas došli su i kolege iz Skopja, moji prijatelji, drugari, da danas govorimo o ovom drugom delu koji je dosta bitan, rekao bih krucijalan za ono što sam juče govorio sinoć u Skoplju. Ako ovo bude kako valja, ono u Skoplju je igra, dečja igra, samo treba znati nešto što bi bilo red. To se zove greške u pčelarenju, to je period od glavne paše do uzimljavanja ili do onog 5. zadnjeg perioda, kako profesor dr. Vječeslav Janović Lebedev u svojim knjigama kaže, sa instituta Ribnoje, kod Moskve, najvećeg na svetu, kako je to onaj 5. period kada pčele ulaze u taj zimujući deo, te takozvane dugoživeće, ne zimske, mi kažemo pčele zimske i ništa to nije greška, te dugoživeće pčele, radilice koje ulaze u period biološkog i ekološkog mirovanja i izlaze u ono što sam sinoć govorio
u Skopju. Ali kako i pripremimo ovako, tako će nam biti iduće godine ono što sam sinoć tamo govorio. Hoću da kažem, molim vas, članova foruma Ritsko-planinsko ili Brdsko-planinsko pčelarenje ima 4.500. Preko 350, sinoć sam nešto gledao, ima iz Makedonije. Tu je i Marijan Petrovski, moj predavač online, tu je mnogo, Davome, Bojan, svi, to su većina, 350 ljudi je članovi ovog foruma, besplatnog foruma, znači treba se prijaviti. To je enciklopedija pčelarskog znanja, nema stida. Ja ću pročitati sve u životu što mogu, što će mi koristiti, pa ću vidjeti da li valja ili ne valja. Ovde možete šta naučiti i iščitati i podsjetiti se kako treba da radimo i gde su greške. Članiti se treba prijavljivanjem, znači registracijom, popunjavanjem prijave za registraciju, gde će se staviti puno ime i prezime, jer će moj urednik koji se zove Blagoje Koneski, moj brat po prijateljstvu i idejama, odbiti svakoga ko stavi Bobi ili Mika ili nego ime, prezime, datum rođenja, tip košce i mesto pčelarenja, i mail adresa i ništa više. Onda će urednik odobriti, doći će povratna informacija na mail da je odobreno i samo se prijavi sa 2 stavke i trajno je na forumu. To nije teško. Sva online predavanja možemo vidjeti na mom forumu, ali ponajbolje možemo vidjeti na ovom, poštovane koleginice i kolege, na ovom kanalu YouTube DJ Djoko Zečević. Tu imate blizu 600 videa sa pčelarskih, da kažem, destinacija. Imate svih 100 predavanja koje smo mi uradili, ja negujem, jedini na Balkanu ili i u Evropi uopšte, jer sve se plaća. Nema kod kapitalista džabe. Njemu milo pa će da počasti sad narod. Ko plati miting, on će da učestvuje tu, a ja ne naplaćujem ništa, to je od srca, da ostane nešto zabeleženo, da smo nešto zajednički uradili, pomogli jedan drugome u smislu napretka, u tehnici rada sa našim miljenicama, pčelinjim zajednicama. Ovo neću da vas mnogo ovde opterećujem, to je kod mene na mojim pčelinjacima, kolega je bio, slika. Ovo je jedan stariji pčelinjak iza kuće, ovo je jedan novi pčelinjak u selu Komarane u koje oni nisu išli, ovo je cvet na Heljdi, ovo je štand, to je video kolega u mojoj kući, odnosno u pčelarskom domu, u tom pčelarskom domu, to je neko medobranje na Zlataru, to je moje selenje i tako dalje i tako dalje. U temi u kojoj ste se opredelili ovde, kako je predsednik Boban mene izvestio, želim da vam ponajpre pokažem jedan grafikon. Naivno će biti ako misli neko da taj grafikon nema nikakvog smisla, ni nikakve potrebe. Ja ne volim da vas opterećujem, iako sam u školi predavao i statistiku, informatiku i služio sam se grafikonima dok sam srednjoškolce učio, ja ne volim da im pčelarima mnogo implisiram grafikone, jer pčelari su obični ljudi, u smislu nisu naučnici, nisu statističari, nisu ljudi koji se bave tim, ali poneki grafikončić koji uradim, on će morati da se malo pojasni. Evo ga grafikon koji nisam ja izradio, koji je izradio ruski naučnik Rozov i koji je, dragi moji, ovako rekao. On je to radio tako što je posmatrao set košnica na 5 lokacija i set košnica prateći po mesecima. Pa je na osnovu smrtnosti legla utvrdio kad to radilice, odnosno matica, radilice neguju, a matica polaže takozvane dugoživeće radilice, pčele. Dakle, na osnovu smrtnosti legla, on je procenio da se u tom mesecu najviše rađaju zimuju pčele koje treba da nam dočekaju naredni februar, mart, april, kod mene, boga mi, i kraj aprila na planini, pa sam za Đurđevdan, ja sam beležio, igrao sam se, stavljao sam zelenu boju na 300-400 pčelica u jesen, pa sam našao 5-6 za Đurđevdan u maju,
On kaže živi 6 meseci, živi 8 meseci je ona živela. Zamislite, znači to je sve moguće u igri kad se čovjek ima vremena da s tim radi. Dakle, Rozov je ovako radio, pogledajte ovde. On je gledao kakva je smrtnost legla bila u drugoj polovini juna i prvoj polovini jula meseca. Ona je bila visoka, 61%. Eliminisao je da se tu rađaju dugoživeće pčele. Onda je drugi set košnica posmatrao druga polovina jula i prva polovina avgusta. Gledajte sad, smrtnost je pao na 18%. Znači, rađaju se živ. Druga polovina jula, prva polovina avgusta, rađaju se, matica polaže ona krupna jaja i rađaju se dugoživeće pčele. A onda je imao drugi, treći, peti set košnica gde je posmatrao drugu polovinu avgusta i prvu polovinu septembra 9. meseca i video da je tada smrtnost legla bila samo 12%. A onda je drugu polovinu septembra i prvu polovinu oktobra, da ne pogrešim, ne mogu snalazim, prvu polovinu oktobra, smrtnost se popela na 30%. Šta hoće reći ovde, kolege poštovani? Da se gro zimujućih, dugoživećih pčela, sad ćemo biti jasni, rađa na njihovim prostorima u Rusiji. On nije to za Srbiju i za Makedoniju radio. Za njihovim prostorima da se gro zimskih, zimujućih pčela, dragi moji, rađa u drugoj polovini avgusta i prvoj polovini septembra. Na osnovu toga određuje se sva strategija uzimljavanja pčelinjih zajednica, koleginice i kolege poštovani. Sve drugo je čist promašaj. E sada, da li će to? Ja nisam došao večeras ovde da vam ja pokazujem da je to kod vas baš tada. Ali i kod mene na Zlataru, na 1200 metara, i kod vas na 400 metara, i tamo na 100 metara u Đevđeli, koliko je dole već gde ću biti, to je nešto približno. Malo može da se pomeri, više mesec ne može se pomeri. Može 15 dana tamo vamo i ja bih rekao, zato mi u Srbiji tako kažemo da pčelarska godina počinje 1. avgusta. Po ovome bi trebalo da počne 15. avgusta, kolege. Znači, 15. avgusta, ja moram da uzmem moj daljinski, ne vredi ovo meni ništa, treba da počne 15. avgusta, pa da odatle mi radimo sve, tada se rađa gro zimskih pčela, da ne bi ugrozili polaganje jaja, da ne bismo dozvolili da varoa uđe 9. dan, kad se ta ćelija zatvara. Znači, treba pre toga da reagujemo, da očistimo košcu maksimalno, da ne bismo doživjeli, jer šta vredi tretiranje u decembru mesecu oksalnom i u novembru? Slažem se, tretiranje treba, ali šta vredi za dugoživeću pčelu? Ama ništa, nula, ovolka nula, jer je ona već oštećena u avgustu i julu mesecu oštećena, ona samo jeste predispozicija ili predigra da nam u novoj godini što kasnije da potučemo varoje, da što kasnije nam napadne ono radiliško leglo. To je samo smisao tretiranja oksalnom kiselinom u decembru mesecu. Ne vidim drugi, ne znam kako bi nauka to drugačije objasnila. Jer se već rodila pčela koja ima ranice u sebi, jer je već varoa ušla u ćelije i oštetila tamo, kako kaže moj poštovani prijatelj Blagojica Najdovski, koji je zaista, može neko da ga voli, da ga mrzi, da šta hoćete. Ja sam učio od mog dede pa od mog pokojnog oca. Sinko, krivo sedi, ali pravo reci, pravo zbori. Nemoj da gubiš dušu. On je čovek koji veoma istražuje. Alal mu majci, jer ima poznavanje jezika, čita, piše engleski jezik, ruski, svu literaturu je pronašao Pergi, što ja kao predavač o Pergi nisam našao, je našao i meni utrapio i dao mi, odnosno pokazao mi sajtovi i tako dalje, i naučne reference i radove. Zato, dragi moji, on izvanredno predavanje održao online kod mene, fenomenalno, jedno najbolje do sada, gde je sublimirao sve što je prikupio naučnih referenci iz 22. i 2023. godine, što neki predavači nisi ni čuli za to.
On je našao i pokazao i zato je stavio jedan veliki slajd na kome je pisao kasno Marko na kovo stiže, pa su onda mene zvali iz Smedereva da mi to bož kažu kak sam dozvolio da on pominje Marka. Ma pustite ljudi, ja sam se našalio, rekao Marko iz Makedonije, pa iako je kasno stigao, ali on je teo da kaže, ako ovo ne uradite pre ovoga zatvaranja ćelija, tih zimujućih pčela, ništa nismo uradili. Mi ćemo izgubiti, doće do bolesti, doće do virusa. Kako je on tamo, ja se pozivam na njega, naglasio pčele sa donje strane, ispod toraksa buše, mi ove radilice, ove varoje, mi njih ne vidimo, mi vidimo odozgo, pa kad hitno vidjeli smo odozgo varovu na radilici. A one su odozdo sa strane, ona buši rupicu i druga dolazi na tu rupicu, ne buši novu, nego na isto mesto i onda proširuje to i pravi tu štetu, odnosno stvara se virus. Zato, dragi moji, mi moramo večeras, ja moram da vam pojasnim, da vam pomognem da prenesem šta treba da uradimo da do toga ne dođe. Zato ovaj grafikon, poštovane kolege, treba da imamo svi mi u glavi, ovdje je grafikon, pustimo grafikon, nego svi da imamo u glavi kad li nam se to rađaju, kad li nam to matica polaže ta dugoživeća jajašca, koja su biološki. Ja sam sinoć govorio o biologiji radilice. To što treba svaki pčelar od 17 do 70, do 80 godina zna. Ako to ne zna, malo sutra će da spremi pčele za 3 paše. Možda za jednu da, za 3 ne. Dobro, on će ih spremiti, ali neće dobro da ih spremi. Da sve 3 pokupe, da zna u kojoj paši mu, koje strukture u košci treba. Da proizvede mleč. Kako da proizvede mleč ako ne zna da se mleč luči od 6. 12. dana, da 15. dana radilica ne luči više mleč, trajno. Kako da izvuče satnu ostavu kada radilica posle 18 dana nikada više ne luči vosa. Nikada. Samo dugoživeća ima mogućnost, Bog je dao da dugoživeća ima mogućnost da luči vosak u zimu. Ništa drugo. Znate, to smo sinoć govorili. Prema tome, ovaj grafikon neka stoji u glavi, ne on, nego da uvek kad idete na pčelinjak, kada pripremate pčele za narednu godinu, jer kod nas u Srbiji se kaže kako poseješ, tako ćeš požnjeti. Znači, misli se na pripremu, na agromere, na đubrivo, na sve, na seme, na kvalitet semena i tako dalje. To i u pčelarstvu. Kako ga pripremiš u avgustu i septembru, tako ćeš ga imati naredne godine. E sad, to je malo komplikovano, ali da probamo, možemo li zajedno išta da govorimo. U pčelarstvu je, kao što sam rekao, malo čas 1. avgust, otprilike, ne moramo biti 1. avgusta, može biti i kasnije, može biti i malo ranije, ali za mene prvi i osnovni pokazatelj, poštovane koleginice i kolege, promjena u košci jeste mogućnost, odnosno pokazatelj kad dođete na pčelinjak i vidite da ispod leta, iznad leta na zidu su skupljeni trutovi, da su i radilice izbacile napolje, od tada se sve menja u košnici. Od tada matica počne da smanjuje svoje leglo zakonomerno, a to se dešavalo kod mene i u junu mesecu. Verovali ili ne. Od tada moramo nastojati da očistimo tu košnicu. Da ne bismo, jer više trutova nema, više trutovskog legla nema. Gde varoa ide? U radiličko. Samo u radiličko. To je pokazatelj broj 1. Istrela vam trutove napolje. Ja sam pisao 50 i više tekstova samo za srpski pčelar. 2 sam za Moja zemlja napisao ovde. I na albanskom i na makedonskom. Ali to je Blagoječe preveo, ja nisam. Kolege drage, dobar pčelar je onaj koji prepoznaje i koji ne ostavlja ništa od danas za sutra. Molim vas, ono što moramo danas uraditi, sutra je kasno. Zato u pčelarstvu, i sinoć sam rekao u Skopju, sutra često može biti kasno. Pa se pitamo zašto nemamo meda, pitamo sad zašto smo izgubili pčele, pitamo se mnogo dilema i pitanja, a tu smo da zajedno pokušamo da odgonetnemo šta bi to trebalo da uradimo i gde to mi subjektivno grešimo.
Vidite ovaj grafikon, poštovane kolege. Ovaj grafikon sam nacrtao, ja nisam neki crtač, a jesam predavao statistiku, informatiku, ali sam bio loš crtač. Ne pripada mi da sam dobre ruke, ali to nije ništa opasno. Ovo je krivulja koja pokazuje život pčelinje zajednice u Koštrici. To je krivulja koja pokazuje život svih živih bića na kugli zemaljskoj, pa i Đoka Zečevića i Branka Taseckog i Bobara Stoševskog i svih nas. Rodimo se, živimo, rastemo, idemo vrtoglavo uzbrdo, stagniramo jedno vreme i onda polako silazimo putanjom ka odlasku večnom. Onaj čovek, živo biće, koji to neće da shvati, on neće dobro organizovati svoj život. Možda sam i ja, poštovani prijatelji, pogrešio, ili možda i ja grešim, što sebi u 77. godini svog života dajem za pravo da idem 17 puta na predavanja i da 2 dana uzastopce držim po 2 palanka, Probištiv, Kočan i Berovo. Ali sam sebi zao zadatak i kad odem večeras na spočinak, ja kažem, možeš ti to, Đorđe, možeš ti to. I mi, ali treba svak da nađe svoje mesto kad šta može i da bude svestan da jednog dana to neće moći. Samo tako čovek racionalno zna da iskoristi svo vreme koje mu je Bog, Gospod, dao na raspolaganje. A to je život. I to je pčeli ovde, molim vas. Znači, ovo su periodi o kojima sam sinoć govorio u Skoplju, period koji je najvažniji za ovaj period 4. nedobranja, ali nas interesuje sada ovo dole, ovo što pada dole, ova krivulja, to nas jako interesuje. Gde ćemo tu grešku napraviti? Ja nisam došao da vam kažem da vi grešite, ja sam došao da vam ispričam da možemo pogrešiti. Da li hotimično ili nehotimično, vozimo auto i napravimo grešku jednog trenutka i nastradamo, ili razbijemo drugoga, ili svašta nešto može se desiti. Prema tome, dragi moji, ovde ćemo porazgovarati šta je od završetka nedobranja, od tog izbacivanja trutova do u tom takozvanom 5. periodu, gde sam ja rekao da još uvek čak 70%, ovde 75%, ovde, radilica u košci unosi polen, cvetni prah, a ovde oko 70% radilica unosi u ovom periodu letnjem i jesenjem unosi prako, istina, 100%. Unose i nektra, ali mnogo više, 2,5 puta unose više polena. Zašto? Da spremaju polen, da ga pretvore u pergu, da im bude, jer ako u košci nemate pergu, nemate leglo. Ne postoji leglo. Ako u košci nemate trutova, nemate meda. Ako u košci nemate propolisa, nećemo izimiti pčela. Zato sam naučio i pogubno je pre januara otvarati košce i stavljati nešto, zato što remetimo, kad otvorimo nožan košcu, on puca poklopac, jer je ona to propolisala, ona je to uradila, samo Bog sa neba, a ja ću kasnije još nešto reći oko toga, je odredio da ona čuva sebe sa nečim. Zašto? Propolis, perga, trutovi. To je vodilja, to je ono što moramo uvek imati u glavi. Prema tome, dragi moji, odavde do dole je period kada trebamo, evo to, ja sam još jedan napravio, neko mi je tražio u Makedoniji, ne znam koja je udruženje, zaboravio sam, etape razvoja. To je ta prva, ovo je druga, sad ne interesova etapa. Vidite, ovde je taj takozvani dugoživeći trend, dugoživeći pčela, jeli, vidite, koje idu gore, negde od jula meseca, od onog grafikona sam pokazao tamo, od grafikona. Gro će biti ovde u septembru, malo sam otišao gore, ovo vamo neće biti, ovo mora ovde da pada, da ide u ravno, ali ajde, malo sam ja loš crtač i tako dalje, ali na osnovu grafikona onoga biće da je ovde u avgustu i septembru, da on ide na vrh i onda počne polako da pada i sve manje i manje jaja polako. U ovaj je period gde bismo morali da povedemo računa o svemu. Kolege pčelari, šta sve možemo da nađemo na pčelinjaku ili pčelarniku ili kako god hoće da kažete, kada u početkom avgusta, ajde da kažemo, ajde večeras definišem, nemojte me držati za to 1. avgusta.
Znači, kao prvog, vi preslikajte kad doćete. Jer bi glupo da ja sad krenem 15. ovo ono, može to biti i jula meseca. Može, ako trutova nema, onda držite se odmah da se tretira košca. Ne dozvolite da varroa uđe u radiliško lego, da bude tamo. Moramo je prebiti taman po cenu svega, da je spustimo na onu optima. Znate, varroa nikad ne možemo iščistiti košca, ama nikad. Da je to moguće, danas bi u svetu ne bilo varroe. Ali da je spustimo na onaj 1% podnošljivi nivo, kad nećemo, kako Blagojče Najdovski nacrta tamo, kad nećemo zagube, gubitka imati u zimskom i jesenjem delu, kojih ove godine ne kod vas u Makedoniji, nego kod nas u Srbima jako mnogo. Jako mnogo. Prema tome, šta ćemo ne moramo ovo sve da zateknemo. Ja sam samo nabacao šta možemo da zateknemo. Možemo na pčelinjaku imati društva koji imaju stariju maticu, 3 godine ili 4 godine i tako dalje. Pogotovo oni što mi traže sada kod onoga pelagonijski, marijovski pčelari, tamo držim kod njih, u Vitolne držim kod mog kuma, nažalost, predavanje kod njih, oni traže to etape razvoja i brdsko-planinske, tako dalje, i matice, verovatno, ako ne sele, onda će matice negdje biti 3-4 godine. Dobro mi je ovo da je ne diram, 3-4 godina. Dalje, možemo naići na rojeve iz tekuće godine. Imamo rojeva iz tekuće godine. Samo da kažem nešto, molim vas, nemojte se ljutiti. Ispravio sam predavače kod mene. Ja ne preferiram da znam da postoji veštački med, znači ne postoji nigde na svetu veštački med, ne postoji nigde veštački roj, ne postoji veštački odgoj matice, to veštački je, ne postoji ujedanje pčela, i za nas naći pčelar koji kaže ujela ga pčela. Ali to je uvreženo, uobičajeno mišljenje, a roj može biti planiran i prirodan roj. Odgoj matica može biti prirodno rojen i planirani odgoj matica. I ono što ona prisilno uradi u njenoj košnici, kada tihu smenu radi. Prema tome, rojevi iz tekuće godine, društva koja je ostatak izrojenih pčelinjih zajednica. Zamislite, naiđem, tamo ima jednu košnicu koja mi se rojila 2 puta i ono što je ostalo, i to je za razmišljanje kako da ga dovedemo u položaj da nam prezimi. Dalje, društva koja su seljena na paše, išli smo na 1, 2, 3 paša, ja idem na 3 paše sa jednim delom košnica. Jedan mi je stacionaran gde ne idem nigde sa njim. Dalje, društva koja su imala prekid legla zbog sparivanja matice, društva koja imaju dodavana oplođena matica i eventualno društvo neko sa lažnim maticama. I to može da se dogodi da nađemo. Ovo sve možemo da nađemo, a ne moramo ništa ovako da nađemo. Ali je sve to moguće, ali ako imamo približno ovakvu situaciju, poštovane kolege, onda treba po svršetku glavne paše, pogotovo kada trutove izbace, obavezno da izvršimo detaljan pregled svih pčelinjih zajednica i da ne ostavljamo za sutra. Pa ja danas imam posao, sutra mi neka svadba, pa ne znamo, idem u Ohrid, nema da ideš. Mora da se izvrši ako hoće da se bavi pčelarstvom. Ako nećeš, ako da uzgled ovako, onda može da radi čovek kako hoće, on sam pao, sam se ubio, sam je troškove izazvao, ekstenzivno pčelari, neintenzivno, šta da radimo. Prema tome, možemo konstatovati kako nam je mesto za zimovanje, kakva nam je lokacija. Često, pa i ne vodimo računa o tome, često kažem, Boga ti ovde je dobro i tako da, izvinite, lokacija i mesto gdje će nam zimovati pčele je krucijalno za izlazak iz zimskog perioda i ulazak u glavnu pašu bez vlage, bez vetra, bez raznih oscilacija vremenskih na tom mestu i tako dalje, bez sunca koji izgreva na jednu stranu kao i slično. Dalje, treba da pregledamo jačinu svake pčelinje zajednice. Ja gledam 3 pčele godišnje. Ne, moraš pregledati pčelinje zajednice da bi adekvatno, ne može odokativno. Poštovane koleginice i kolege, rad odokativan više ne prolazi ni u poljoprivredi. Nigde više ne prolazi. Sve se mora smisliti, sve se mora planirati. Prema tome, znači, mora se utvrditi jačina, zdravstveno stanje,
Pre svega, da li ima slučajno da vidim ova rovu odozgo, slučajno, da nema krečno leglo, daleko bilo, američka kuga daleko bilo, znači moramo da vidimo, proliva više nema, onoga ranije smo imali, sad je to skrivena nozema, više nema one. Prema tome, dalje, da vidimo koliko je matica stara. Ja ću da kažem greške pčelara i greške nadobudnih pčelara. Možete nađete neki ovde, to je njihova stvar. Ja ne mislim direktno na njih, ali ja govorim ono što sam ja iskustva naučio. Svaki dobar pčelar ima obeležnu maticu. To je uslov svih mogućih pčelarskih radnji na košnici. Kako ćeš da znaš, nije ti obeležena matica, nisi mese otvorio, nova matica unutra, da li je to ona stara, da li je to tika smena bila. Nađeš matičnjak, šta, da li je ovo stara ili nova. Obeležena matica po godini, boje koje pripada, je kvalitet dobrog pčelara. I na osnovu nje zna i kad je stavio, i da li je bila tiha smena, i šta se dogodilo u košnici. Dalje, kvalitet saćave, da ne pričamo, danas smo bili kod Bola tamo, kod Bobana i videli smo neko saćko spremio za pretapanje, ono je roavo, odozdo je nagriženo, nije izvučeno pravilno. Znate kako? Pčelarenje podrazumeva u košnici, znači, takvu tehniku gde će ram sa saćem biti u funkciji ceo, a ne ovde ovako, i tako, mora biti ceo u funkciji, da bi imao određen dadan blat, ima 9000, koliko, 600 ćelija, da bi taj ram bio iskorišten, da bi kazao pun mi ram legla, da li je to 70%, 80%, sve onda možemo računati. Ako je on okrznut, a on pola nema, dole izvukla, ovako debelo tutu, ta ramave mora da se eliminišu iz kočnice, zato moramo pregledati svaki ram. Količinu hrane i kvalitet hrane obavezno moramo utvrditi. Tog momenta kad se opredelimo da izvršimo detaljan pregled, jer od količine hrane i od rasporeda hrane i legla u svakoj košnici zavisi kako će nam do godine u martu i u aprilu izaći i ući u narodnu godinu. I naravno opšte stanje košta, da li neka trula, da li postolje propalo, da li to je već nešto što je uobičajeno. Poštovane kolege, da vidimo gde grešimo i kako greške da popravimo. Evo ovako. Analizirajući zadatke i prikazane grafikone i život pčele u trećoj fazi, znači u trećoj etapi, u ovoj ovde, sve greške, radnje, postupci u našem radu mogu biti subjektivne i objektivne. One mogu biti subjektivne, znači naše greške, hotimične ili namerne ili nenamerne, namerno neće niko grešiti, ali uglavnom su to nenamerne greške ili neznanje. Znači dve, nenamerna i neznanje. Eto, i objektivne na koje poteško možemo da utičemo, a to su vremenske prilike, to su vetrovi, to su klimatske i tako dalje, o njima nećemo govoriti ništa. Sada ćemo polako da korak po korak, mada ovde neće, vidim, biti vremena, morat ću da skratim. Lokacija, ja ću samo 2 rečenice. Kada lociramo pčelinjak, veoma je bitno da ga ne postavimo tamo gde će imati zimsku vlagu. To nikako. Pa tamo gde su vetrovi bočni ili pogotovo koji u leto idu i udaraju prema poletaljkama letu. Onda pčelinjaci pored voda, to ništa nije dobro. Ništa nije dobro. Pčelinjaci u šumama takođe nije dobro, jer će oni imati grdnih problema u razvoju prolećnom i u borbi da unutra očuvaju mikroklimu i da ne dođe do vlage i buđavosti košnica. Ja sam svojevremeno imao temu gubici u pčelinjoj zajednici, pa sam nabrojao tamo neke, to sam učio u biologiji, to sam skinuo sa sajtova, ali to je davno, to više niko i ne traži, temu gde sam ukazivao zašto dolazi do buđavosti, zašto dolazi do
vlage, nema ventilacije i tako dalje. Znači, kad stavljamo pčelinjak, moramo vidjeti leta, moramo vidjeti vetar. Vidite ovaj moj pčelinjak ovde u selu Komarani, oni nisu bili, kad sam bio tamo, to je bilo daleko, nisam mogu da ih vodim tamo, da sam ja iznad gore, vidite, iznad gore, stavio visoku ogradu, jer duva vetar sa te strane, i ja sam stavio ogradu, evo je ta ograda od ozgo, da bi leta bila okrenuta, ovde mi sever duva, da bi leta okrenuta bila jugu. To je vrlo važno i vrlo bitno. I još nešto, treba te pčelinjake koje lociramo da nam bude vodilja, da nam budu dostupni u svako doba, zimsko doba u toku zimskih meseci. Da ne presvoji tu sneg, da ne priđemo, da nam voda ne poplavi, da to je najprostije što bi čovek, možda pogreš, što bi čovek treba objašnjava. Iako se desi da u leto mora da prenesemo pčelinjak drugo mesto, molim vas, bez bojazni, bez ikakvog problema možete dislocirati pčelinjak na metar i na kilometar i na 2, bez bojazni da se jedna pčela vrati na staro mesto. Primenite tehniku moje malenkosti Đoka Zečevića, ta tehnika se zove tehnika novinskog papira. Neko me sinoć posetio karton, ja sam rekao novinskog papira, zavisi u koje doba godine, ako u leto stavite od 16 do 18, pa i 20 novina, u vidu pravogonika, stavite rajsnadle, hefterice, zalepite kako hoćete, probušte 4 rupice, 3-4 rupice, ekserom petica, to će biti posle pokazano ovde, i premeste gde hoćete. Dakle, 50 metara, 100 metara, kilometar, gde god premeste, mirno spavajte, na staro mesto se neće nijedna vratiti. I to sam olakšao svima u regionu, čak i u Engleskoj su pisali o tome, olakšao sam, ali smo ukrali to meni, olakšao sam da ljudi više ne nose, ja razrojavam u Đevđelijskoj govoriti o uvećanju pčelinjaka i sopstvenih resursa, kad podelim košcu, kada planiram da formiram 10 novih šestoramnih nukleusa, pa uzmem iz ove košce, svugde uzmem ram legla, sa pčelama, jer mi trebaju te izletnice, i stavim novinu i ja sam dobio bombu u toj šestoramnoj, sedmoramnoj, dadam blat košnici. Samo da znate to. Prema tome, to je ono što bih želeo da vam kažem. Broj 2, gde grešimo? Grešimo što ne vodimo računa često o vodi. Nemamo posoljene vode, koja treba i u proleće, i posebno kada odgaja dugoživeću pčelu. Kada želi da to jaje koje snese bude puno onoga što treba da bi što duže živelo. Ako ne imate blizu vodu, onda danas mi je Bomba rekao da on to rade, napravite poseljenu vodu prema onome, znači to je greška naša, a tako što ćemo je sanirati ako postavimo vodu, poseljenu vodu, ko nema ovu običnu, stavit će jednu sa običnom vodom pojilicu i drugu sa posljednom vodom. Da samo kažem, greška koju činimo jeste što ne vodimo računa, puno nas o vodi. Ja poznajem mnogo pčelara na Zlataru, iako sam držao 2 puta, njima to u mom udruženju ne vredi, nema šansu. Ma nisam kad imao vremena to. On nije svestan šta odnemaže pčelinjoj zajednici da prođe sa pčelama, radilicama koje će imati sve potrebne elemente u telu da izime i da što duže uproleće budu žive, da odgoje nove generacije pčela. Soliti treba 5 grama na litar, 5 grama kuhinjske soli na litar vode. Litar vode, litar i po flaša, u nje, ako ćemo 10 litara, ako ćemo 20, 30, 50 litara, onda je, apropo toga što sam rekao, na flašu od litar i po, 5 grama soli i litar vode.
A ako ćemo 10 litara, onda ćemo 50 grama soli staviti, tople vode litar unutra, izmućkati da postane potpuno bela i dodati još 9 litara i promešati varjačom i to je posoljena voda i vidjet ćete koji to ne radite u sred leta kako na toj vodi, sad koji imaju reku ne mogu da ocene to. Ako imate pojilic kao što ja imam, kolega je video u Gaju dole, videli ste gde je slana voda, gde je izvor čiste vode, vidjet će da posoljena voda ima znatno više radilica vodonoša nego ona gde je čista voda. Oni su bili na pčelinjaku kod mene i videli su šta ja radim tu. Videli su. Prema tome, to je pomoć i greška od koje zavisi kvalitet zimujuće pčele. Dalje, da li je mnogo 5 grama na litar? Ne. To nije izmislio Đoko Zečević, to je izmislio Georgij Filipović Taranov. Tako je, Branko, on je to izmislio i kad to predvojite u procent, to je 0,05. Nije mnogo, ali ne treba više. Ja sam sinoć objasnio zašto ne treba više, a to danas nije mesto ovde. Evo je zasoljena voda. Dalje, jačina svake pčelinje zajednice. Gde grešimo, kolege? Pogledajte, grešimo. Ne vršimo detaljan pregled ram po ram, nego sam ja pčelar koji to dobro sve znam. Ja otvorim, ovo mi je malo podigao, to je odlično. Ne može to ne može. Taj jedan pregled u leto se zove detaljan pregled. Kad ćemo pokušati da svaku procenimo i da zapišemo, ako ne možemo zapamtimo, košca broj 14, mi ima toliko ramova legla, 70% je ram posednut ili 30% i tako dalje. To mnogo znači. Dalje, ne procenjujemo količinu jedinki po ramu. Kad pogledamo odozgo koliko su gusto zaposedili, je jedno, a kad vidimo negde tamo prikaju 2-3 rama, tamo nemate, malo muvaju se pčele i tako dalje. Dalje, ne procenimo količinu legla u momentu pregleda ako ne umemo da procenimo. Da li je to dovoljno? Da li treba odneku da ubacimo, da popravimo situacije, da ubacimo iz neke pomoćne ram zatvornog legla da bi nam ona ušla u zimu kako valja i kako treba. Kakva su sanacija ovih propusta? Pčelinje zajednice, kada pregledamo u letnjem delu, sa manje, govorim o Dadan Blat košce, sa manje ulica pčela na 3 legla, pa čak nekad i na 4 ulice pčela, treba eliminisati. Onda sam video kod Bobana danas košcu na košnicu. Neki praktikuju novinski papir i to nikakva greška nije. Pa nije greška ni, ali ja kad sastavim tako 2, ja onda stavim novinski papir na leto. Da bi one probušali, one koje silaze odozgo, da bi se izjednačile i vratile se na isto mesto. Znači, te treba ili iz njih izvaditi po ram legla, koliko ga ima, dodati onima koji želimo da nam prođu da valja u zimski period. To je znači pravilo ulice pčela, a 3 rama legla obavezno spojiti sa jačim ili eliminisati. Nema, kolegnice i kolege, ljubavi i bolećivosti. Ja sam znao mnogo pčelara na Zlataru, mome stari, sad su pomrli. Deda Petko, odi Đole im pomogneš. On od 87-8 godina. Ja mu pomogu, rekao, Deda Petko, ovu ćemo drbu. A ne, to nemoj da mi diraš. Čekaj, Deda Petko, ovo ne da prođe. Neka je, nek se nađe na broju. To u pčelarstvu nema. U pčelarstvu moramo biti surovi. Ako eliminišemo ta društva, pojačamo ona, mi smo sigurni da će ona nam donesu boljitak iduće godine. Mi smo napravili, to je sanacija takve greške. Ovo treba, kolege, ovako, ovo nije loše, ali ovako nešto je malo pčela u košci i za ovu se moramo brinuti. Dalje, zdravstveno stanje. U čemu pčelar najčešće greši i to ćemo večeras to malo posvetiti pažnje više. U čemu greši? Greši pre svega u tome što se uveri posle 1, 2 ili 3 tretmana i kaže kolegama kod me nema broja. Ne opada ništa. Šta pa, ništa ne opada. Moj drug je imao 120 i nešto košta. 63 je izgubio prošle godine u proleće.
12 puta tretirao jednim mlekom. Ja kažem mu, Mile, po Bogu, pa kaže, Đola, ništa ne opada. Kolege drage, to su tolike zablude, to su tolike greške. Ne postoji mogućnost da nema varoje u košnici. Ona nam zadaje sve moguće jade i sve ono što nam se dešava za gubitke ili zagube, kako vi kažete, je vezano najviše za varovu. Vezano je iz ovo sam govorio, nedostatak hrane, kvaliteta hrane, polena, o čemu ćemo reći i tako dalje, ali najviše nam varoa donosi nevolja, jer dokazalo se na kugli zemaljskoj svi instituti sveta, a najnovije istraživanje Randy Olivera, da varoa pravi takve ranice koje kad se uveličaju budu ogromne, gde se stvaraju ogromni virusi koji naravno uništavaju pčeliju zajednicu. Terao je da napušta košnicu, jer je zarazena tom takozvanom nozemom ceranom i one begaju iz košnice i odlaze, mi ne znamo gde. Niko još nije uhvatio pčelu koja je napustila košnicu. Znači, da bi dokazao da je to ovo ili ono, ali su sve pretpostavke da je glavni uzročnik varoa destruktor. Ja nisam veterinar, ja nisam čovek koji imam pravo i niko mi to ne daje pravo da govorim o varoji, ja govorim o onome što ja radim i što bi vama preporučio. Tretiranje sa više različitih sredstava. Molim vas, i bioloških, i organskih, i hemijskih. Mogu sad da se kunu svi na svetu. Pa i moj drug Ivo Brndušić na Novom Zelandu. To je sinoć Dušan Čorbić potvrdio u Skoplju kad smo bili u Venče, kad je rekao, on je bio 2 godine tamo, i oni upotrebljavaju mitak. Znači, Novi Zeland koji slovi da tamo je samo manuka i samo organsko tretiranje. Ma ne može da spasi ako ne upotrebi to. Ali mi smo obavezni da još u proleće izvršimo određene tretmane. Ja sinoć nisam stigao da govorim, sam dugo držao govor u ovom Skoplju, da govorim o tome kojim vrstama, sam kratko na kraju ispričao, kojim vrstama i načinom da se izborimo u proleće i naravno u leto. A u leto varovu moramo napasti, da tu grešku ispravimo, napasti momentom kada iz košnice počnu da izlaze trutovi, kada ostranjuju pčele trutove. Ja kad sam bio dečko i kad sam učio od oca i od bake pokojne da nešto o pčelarstvu malo, koje je bilo prosto, obično, znao sam da mi je baka pričala da pčele ubijaju trutove, ali je Bog dao da sam ja malo više od bake saznao, pa sam napisao jedan tekst i za bosanski časopis, za srpski časopis, Trud gospodarnih sluga u košnici, gde sam opisao detaljno kako radilice eliminišu trutove. Znači, isteraju ih ili ispod leta, ili se negde one sklone tamo, ili napred i skapaju od gladi tu. Ne da ih primi ni jedna košnica i tu skapaju od gladi. Tog momenta kad vidite ispod leta, sa strane ili gore, trutove u gomili, znajte da od tog momenta morate izvršiti tretman u košnici. Obavezno, bez diskusije. Dalje, ono što mi treba da pregledamo detaljno, to mora da slučajno nemamo ovo ovde što je. Da slučajno danas svaki pčelar prepoznaje američku trulež. Svaki. Dovoljno je da otvorite ram, da pogledate da li ima rupica, da li ja ovde imam sa rupicom, evo ga, evo je ovde, evo je rupica, da li ima rupica, čim vidite na 2-3 ćelije rupice, odmah pali drvce, odmah čačkalicu, odmah drvce, izvucite od ovo šta imate. Da li je to tečno? Da li je to larvica koja je još, ali je slinava sva nikakva? Da li je suvo na kraju dole, da je isušeno i tako dalje? Tog momenta ta košnica uz pretpostavku ima američku kugu, ali je mi ne možemo dijagnosticirati, moramo poslati laboratoriji uzorak, iseći uzorke i poslati. I radikalno lečiti košnice koje imaju kugu. A to radikalno znači paliti. Sve drugo što se radi na pčelinjaku će dovesti u nekom narednom periodu od 10 godina ponovu pojavu kuge. Imam prijatelja u Kokenom Brodu, to je jedno mesto pre Nove Varoši, koji je imao košnice, koga je Čorbić
iz Sevojna, onaj koji drži više matica u košnici, sad je on ostarao i obolio, učio da stavlja oksitetraciklin, da stavlja penicilin, gentamicin i tako dalje, i on je to predupredio i pčele su rade do godine 3. 5. Kasnije je naišlo i odnelo mu ceo pčelinjak. Nije vodio računa. Znači, lečenje je samo radikalno, nema druge. Kod nas država plaća, u Makedoniji to ne znam da li plaća država, plaća samo do 2 meseca starosti, ako se utvrdi do 2 meseca starosti. Dakle, koji su naši zadaci da ispravimo ove greške? Ono što 99% vas ovde ne radi, 99, smem odgovorno tvrdim, jer je to rudarski posao, jer je to težak posao, jeste da moramo u julu, krajem jula ili početkom avgusta, i pogotovo kad tera trutove napolje, izvršiti takozvano testiranje broja varoa u košnici. Naravno, ako imaš 100 košnica, nema šanse, 100 bi bilo pogubno, ali statistika uvek formira pokazatelj na bazi uzoraka. Pa ako imaš 10, to ćeš vratiti na 2. Ako imaš 20, na 3. Ako imaš 100, uradit ćeš na 12, 14 društava, slučajnim uzorkom, izvršiti testiranje i videti koliko je opala varoje i na bazi toga pristupiti tretiranju. Evo jednog to su moje slike, vidite mene na pčelinjaku ovde, to sam gledan i lep. To je jedan od načina, pokazat ću i drugi, da li imam drugi način? Ima i drugi način, pokazat ću ovaj način. Ovo je lako i prosto, a lako i prosto napraviti od 2 plastične tegle. Izbušti poklopce sa šilom koje je zagrejano, 1000 rupica sesti, staviti i polak, cak, izbušti ili grebenom i tako dalje i napraviti 2 tegle, a ovo je nešto što ja radim sa CO2. Ovo je jedan od načina koji je dosta siguran uspavljivanjem radilica da testiram i da vidim koliko je palo na podnjači varoa kad istresem i kad vratim ove u košnici. A to znači da ću iz košnice gledati da ne iz centra legla, molim vas, jer u centru lega temperatura koja ne odgovara varoi stop. Ona će prije pobići na onaj ram susedni, sa njih uzeti pčele, istresti i jednom čašom, evo je ovde, gde je ta čaša, evo je ovde, evo je gore, unutra, evo je tu, jedna čaša koja otprilike možda uhvati oko 350 do 400 radilica, ja istresem odozgo na ovo moj jastuk, uzmem, zagrabim, ubacim, zatvorim, odozdo je rešetka, ispod je jedna posudica plastična gde ima dno i kad ovo spojim, unutra ubacim CO2, a ovo je za bicikle pumpe, imaju ljudi velike aparate, imaju, to možete snabiti, ovo je najjeftinije što postoji. Ima rupica ovde, a to možete isto uraditi na tegli da probušite i odvrne se, ova se ampulica stavi odozdo, odvrne se i u 2-3 šmrka se pusti i sačeka se da one padnu, da se opiju, da padnu na dno. One su mrtve. Mislim, mrtve nisu nikako. I onda da se trese, ovako, da se trese do 3 minuta, može i 4 do 3 minuta, nikako ispod 3 minuta, da se otvori i da se pčele istresu na satonoše odozgo, one su sve uspavane, a da se dole na dnu prebroji, evo ovde, evo ga, vidite ovde, da se prebroji varoa. Na osnovu ovog poklopca, gde ćete izbrojiti 1, 2, 3, 7, 10, 12, 2, nijednu, na osnovu toga ćemo napraviti količnik, odnosno napravit ćemo pokazatelj da li moramo tretirati varoje na pčelinjaku. Ako imamo 100 košnica i broj tih varoa se računa u odnosu na ovaj broj pčela koji smo, uzet ćemo broj 400 ili 350, sve jedno, i staviti u odnos broj varoa i vidjeti koliki je procenat zaraženosti. Ako je iznad 3,
Moramo svim mogućim sredstvima tretirati zajednice te da s celom pčelinjaku. Odmah, neizostavno. Moramo svesti da nam bude 1% opalih u odnosu na ono što smo testirali. Znači, pokazatelje na broj radilica koje smo stavili unutra, ne, kolege, da se razumemo, nismo mi filozofi, ja nisam došao filozofijama, ne možemo mi detaljno staviti 398. Mi kažemo 400 ili 350, zavisi od te bočice, flašice i, dragi moji, to će nam biti parametar da krenemo odmah sa testiranjem. Jer mi ne vidimo varroa odozdo, mi vidimo samo odozgo, ali odozdo varroe mi ne vidimo. Znate, imaju staklene košce da varroa, da pčela ide po staklu i mi vidimo odozdo, ali ko će to raditi sa tako? Prema tome, naša je obaveza da odmah pristupimo tretiranju. Evo ovako, postoje i drugi načini, a to je, sad, da li sam ja to dao ovde? Nisam, izvinjavam se. 2 plastične tegle, iste veličine, jedan poklopac se izbuši, okrene se odozgo, onaj se zalepi drugi za njega, znači mogu oba, jedan se iskruži skroz da nema dno, zalepe se odozgo, ubace se od pčele i to se pospe šećerom. Znači, tru oko 35 do 50 grama pčela, znači to je od 350 do 400, pa i do 500 grama pčela u tu teglu. Dalje, 35 grama šećera u prahu, ko se plaši da pčele opije, da se ne boji da će one umreti, dragi moji, onda šećer u prahu, blago tresti pčele oko 3 minuta, prosejati na sito i ostatak na dnu vidjeti koliko je kutice, koliko je ostalo, odnosno tegle, koliko je ostalo varroa. To je, da kažem, na neki način lakši pokazatelj, ne bojite se, ne kupujete CO2, znači maltene samo šećer plaćate, maltene samo šećer. Teglu, 2 tegle, plastične možda kupimo, to je sitno, kod vas je to 2 tegle plastične mogu da budu 15 dinara ili 20 dinara, kod nas 140 dinara i tako dalje. A procena se radi težina u gramima puta 10/100 i do 3% je podnošljivo, preko 3% mora da se odmah izvrši tretman i s tim ćemo uspeti da na neki način, dragi moji, da zaštitimo ona jaja, one dugoživeće pčele, da pre 9 dana ne uđe varroa unutra i da je što više, ne možemo 100%, ali da je što više predupredimo. Kako ćemo sanirati ovo, kolege? Evo kako. Mravljom kiselinom, timolom, oksalnom i ovim trakama koje više nećemo koristiti. A Bobane, nećemo je trake koristiti više glicerinske. Dalje, oksalnom kiselinom sa prekidom legla, sublimacijom i na kraju mitakom. Vi nemojte, ja hoću. Zato što te pčele koje tretiram mitakom, ja vršim proveru šta sam uradio, ili amitrazom, šta sam uradio. Te pčele mi neće donositi med. Te pčele, od tih pčela ja neću koristiti ništa što iduće godine u medobranju ili što iduće godine perga, leglo, mleč i tako dalje. To su pčele koje će da zimuju i da odgaje prva legla i prve radilice da odgaje, počnemo i dalje. Pogotovo da mlatovci. Najmanje brige treba da imaju pčelari koji rade sa dadam blat košnicama. Znači, ovo su načini i mogućnosti i sredstva sa čime. Bežite od raznoraznih gatki, bežite od... Još nešto, kupujte mitak, kupujte timol, kupujte oksalnu i tu je počeo da se švercuje. Mi ne koristimo oksalnu 100%, mi koristimo dihidrat oksalne kiseline koji ima unutra 28% vode. Ljudi kažu oksan, nije to oksan. To jeste, ali dihidrit oksalne kiseline, to je tačno. Prema tome, moramo kombinovati sredstva. Ne možemo se osloniti, greška je naša da se oslonimo na jedno sredstvo. Dakle, da ponovim, pravila, poštovani prijatelji, pravila su, samo da vidim da nisam još nešto, jesam, to ću vam kazati posle, pravila su
Kada vidimo da trutova više nema masovno, ako ih ima i u avgustu, mi ćemo morati prije da počnemo da tretiramo. A ako se desi da u julu izbace trutove, od tog momenta krenite sa tretmanom. Broj 1. Timol je dobar. Može čak i po satonošama se stavi, ali će one da ga razgrnu i da ga istere u krilima i tako dalje. Imaju timol trake, ne znam da li u Makedoniji imaju, u Srbiji ima, kod Vidana, u Šapcu, koji je star čovek, čestit i pošten, koji ništa ne podvaljuje ljudima. Timol trake je zlato da se postave unutra. Mravlja kiselina koju Đoko Zečević koristi je kiselina koja ima, kaže, nema efekat. Ma kako nema? Sad ću vam pokazati kako ima. Sad ću vam pokazati kako ima efekata. Slajdom. Ima i tekako efekata. Pored toga što, sad imate oni koji hoće da nas nagovore, ma ne, ona samo čisti koštu, dezinfekuje. On obara stravično varovu. Sad da vidite, stravično. Oksalna kiselina, sublimacija, koju ja ne smem da radim, iskren da budem, ne smem da radim, jer sam u godinama kada se ne igram s tim, sublimacija je sada zaživela na zapadu. Na zapadu je zaživela. Kod Rusa nije zaživela. Zašto? Ja ne znam. Zbog čega oksalna nije, ali na zapadu jeste i evo i Blagojče Najdovski prodaje, one sad nosi na sajam sublimatore koje prodaje. Sad Randy Oliver, onaj na net iz Hrvatske, podigli su prag oksalne 70 grama sa 1 kilo šećera, kilo vode. Znači, do sad je bilo 600 grama jednoga, 600 grama drugoga i 35 grama oksalne, a sad su podigli to na 70, jeli? Ali naravno, bez drugih kombinacija od toga nema ništa. Od toga nema ništa. Stavite vi oksalnu samo i oni koji kažu da samo oksalnom rade, ja bih zamolio da budu pošteni do kraja. Samo oksalna. Da kažu da li će imati pčele za 3 ili 4 godine. Jer varoa ne ubija prve godine pčele. Varoa ubija druge, treće godine pčele. Znači, prve godine nisu radili dobro, druge ih još imaš, treće odlaze. Odlaze. U tome je cela priča. Prema tome, ono što mislim da je, ja ne bih sada objašnjavao kako. Evo vidite kako ja radim. Pogledajte ovdje. Kad je u pitanju mrava kiselina, napravio sam trule skrpe, 15 puta 15, 10 puta 10, trule skrpe, obične. Napravio sam od štamparskog lima korito i od ozgo ga zatvorio. Napravio sam alat, jedan u radionici, savijem, ne znam sam podokazivao, onda i vama jesam nekima, savijem od ozgo i napravim otvor. Ovo nije majstor radio, ovo je šuster što sam isekao ja sa makazama. Ali to je cilj je da mravlja ne isparava. Znači, od ozdo okolo, samo da ovde isparava, da pare ovde padaju. Ovo je karton sa mravljom kiselinom, ovo je od Evrotoma Ruma, a ja imam kartone koje natapam sa 60% mravljom kiselinom i vaš predavač koristi mravlju 60% od ozgo, a 85% od ozdo. Sad ću vam pokazati to. Dalje, ovo je mravlja kiselina u isto iz Šapca kupljene dozeri mali, gde može staveš 25 kubika, 5 puta 5, 25 mililitara, to je sunđerčići prah i ona polako isparava i pada dole, što je jako dobro. I na podnjači trulek skrpa, ali izvolite da vam to pokažem. Tretman 85%, nisam tu napravio, mravljom kiselinom, društava 30. jula 2017. godine na 30 stepeni temperature. I kad slušate predavače, oni razviju teoriju, pa mravlja ne sme da pređe 30, pa ne sme ovo, pa brzo ovo. Vlado Šebek, policajac, predsjednik udruženja u Bijelom Polju, Crnoj Gori, mom povratku iz Kolašina sa predavanja, 30. jula sam svratio, na mom forumu i na mom YouTube kanalu imate uživo, traje 5-6 minuta ovaj video, uđite Đoko Zečević i prelistajte i naćete Vlado Šebek, mravlja kiselina. Vidite šta je Vlado uradio. 30. jula. Pogledajte, molim vas, da li ovde ima varoje? Pogledajte, gledajte trule skrpu.
Iskoritala se, temperatura je iskoritala. Gledajte, sve se crni od varoje. Od 1000 varoa da izbrojite ovdje. 1000. Vlado to radi u sred leta. I svakome naučniku i svakome predavaču zatvori ovakvu usta. Neka dokaže drugačije. Da može biti ne do 20 temperature, do 25, ispod 15, ne može i tako dalje. Znači, može, sad sam ja Vladu, gledajte kako su one izašle, sutradan ujutru, gledajte, vrućina, sve se vratile, ja sam ga pitao, Vlade, reci mi pošteno, jesi koju maticu izgubio? Ne, veli Đole, ni jednu životanu, tako on kaže. Nema razloga, mu ne verujem. I on radi, jedini u Crnoj Gori, severu Crnoj Gori, radi isključivo mravlju i proveri mitakom samo jednom početkom oktobra meseca. Nadimi da vidi šta ima na podnjači, da li je ostalo šta, a nju radi 2 do 3 puta. 2 do 3 puta. Prvi put ovako pada, ja nisam išao drugi i treći put, da vidim, verovatno treći ovde nema ništa. Nema ništa tu. Ali on to radi u razmaku da bi pratio ciklus legla, pa oni kažu ne valja prije 7 dana, on radi tačno da pokrije 3 puta taj ciklus legla od 21 dan i on je očistio ono što smatra i nema gubitaka sa proverom i tako dalje. Vidite, kolege moje dragi, onaj ko je radio ovako, onaj ko nije poverovao, nažalost, kao ja sam radio glicerinske trake, ali na moju sreću ja sam pre toga radio sa 4 sredstva i ja sad mirno spavam. Za sad mirno spavam. Kako će biti sutra, to ne znam. To je kad je u pitanju tretiranje od varoje. Znači, preporučujem kolege, hitno, ako trutove ne teraju, znači, paše ima u prirodi, one znaju kad će trutove da isteraju, onda to moramo najkasnije 1. avgusta raditi. Po cenu da ima bilo kakve paše, moramo krenuti sa tretmanom, a ako možemo još ranije, 15. jula, 20. jula, možemo organskim sredstva i mravljom, i timolom, i oksalnom, uvek možemo raditi pre toga. I prekid legla možemo raditi ranije, jer nam te pčele, kad napravimo prekid legla, kad maticu uapsimo u kavez, kad stavimo jedan ram unutra da bude, da ona nešto radi, pa ga posle odnesemo i tu ćemo pokriti varovu, a ovamo ćemo omogućiti da sve što ostane pobijemo što više kada vratimo maticu unutra, kad je vratimo aktivno u košcu. To su sad neke nove tehnike kojom ja neću da pričam jer je vreme dragoceno, ostali bi do ponoći, ali eto kažem šta može sve. Prema tome, pravilo je onaj ko to ne uradi na vreme, onaj ko se uzda u neproverena sredstva, koje propagiraju, probao je ovo majke, znaš kako kod mene opada, znate kako one pogače turske, što Hrvati, što Bosanci u gradištu, ne u gradištu, velikog gradišta, kako proizvode, jeste, a došli iz Hrvatske, Turci su to doneli, kako deluju, majko moja, ali ubijaju pčele i ne deluju baš kako to deluju. Mi smo bili, kako beše ime? Ivo, bili smo u Sjenici kod Eldina na Peštarskoj matici, jesi vidio koliko? On je stavio svije pogače, one okrugle pogače, te turske, molim? Tako je. Kad smo sad bili, neki dan sam ja držao predavanje u Sjenici, kaže Eldo, nikad više, Đoko, nikad više. Pogubne, nikad više. Svašta tu nešto ima. Zato mravlja, oksalna, timol, mitak. Priča završena. I naravno uproće građevnjak, što je, ali to nije tema sad, to smo juče govorili malo tamo. Dalje, dragi moji, kratko ću reći, to je sad sve lakše. Borba, cela priča jeste da zazimimo pčele što bolje očišćene od varoje. Mi dalje ne možemo ništa. Može da dođe ovde najveći svetski naučnik u pčelarstvu, poštovanje moje duboko, ne može ništa drugo preporučiti. Znači, ništa ne može očekati od Boga da nam Bog dadne ako mi ne uradimo. Ako uradimo, on će vam pomoći da bude da valja. Ako ne uradimo, imat ćemo gubitke. I ako verujemo svim sredstvima, imat ćemo opet gubitke. To je moja preporuka, toga se pridržavam. Poštovane koleginice i kolege, za moje godina pčelarenja, ne da sam došao da se pohvalim, ja sam vernik
smijem da stavim ruku na oltar ovako, da kažem da još nikada nisam imao napuštanje pčela iz košnice. Imao sam gubitaka, ali ne napuštanje, pala na podnjaču, cerana i tako da je, lažna matica, lažne matice, matica trutovnjača, matica živa, ali napuštanja, a doživeo sam moj komšija 63 LR košnica 124. Prema tome, kolege, poštovane, to je alfa i omega cele priče, a dalje, naravno, zavisi i od matice. Ja ću reći, neću ništa, samo ću reći nekoliko parametara o matici. Kod selenja, mi koji selimo, matica mora se menjati svake 2 godine. I treba da se menja. Zato što on ima veliki randman iskorišćenja. Vučemo je za 3-4 paše. Jedno je maticu gajiti i imati maticu koja će voditi razvoj pčelinje zajednice do 1. juna i od 1. juna ući u jednu pašu dugačku i krenuti sa polaganjem zimskih, dugoživećih jaja. To je jedno. A drugo je kad ja moju maticu uvedem, pa 1. maja odem na bagrem, pa odem na lipu, pa odem na suncokret, pa vratim na livadu ili na koru. To je veliki randman iskorišćenja i veliko opterećenje, jer ja moram da napravim da kolege poštovane pripremim pčele za sve 4 paše, ne samo za jednu. Za jednu može i dete da spremi pčele, ali za 4 paše nije lako, jer svaka paša, to sam sinoć govorio u kolegama poštovanim u Skopju, svaka paša zahteva određenu strukturu radilica u košnici. Ne zaboravite da u košnici imamo 3 kaste. Matica jedna, frutova od 1000 do 3000 i radilice. Sve su pčele u košnici radilice, osim matice i truta. Prema tome, znači, stvari u tome, kad ulazim u bagremu, ja govorim o meni, ja moram da imam jednu strukturu, o tom smo svi govorili. Kad ulazim u lipu, drugu strukturu. Kad ulazim u livadu, 3. strukturu pčela unutra. Treba mi mnogo izletnica, a malo kućevnih pčela. Pa još da zaustavim maticu da mi ne polaže jaja, pa da to vreme one regrutuju i nema šta da radi, nego da i one od 8-9 dana regrutuju da idu da donose nektar, jer takav je to, takva dugotrajna paša. To nije lako. Sve je lako i ovde je lako pričati, ali nije lako utuviti u glavu da moram početi tretman prvo raditi, ako je nevolja. Mi smo, pokojni moj prijatelj musliman Muni, Bog da mu dušu prosti, on je umro 2012. godine, moj i brat po idejama, druga nacionalija, ja poštujem to, ali smo bili kao braća, 40 km daleko mene, ja sam bio u Beogradu kad se desilo vetar, podigao mi korce sve, moj rođak, rođeni policajac, koji preko ograde nije to dođe da pokoj poklopce, Muni bi došao iz Prijepolja, 44 km te stavio poklopce, to je znači brat po ideji i po drugarstvu. On je čovek koji me zovno i rekao, Zeko, brate, pčele su mi na livadi, prema Pljevljima, na Kamenoj gori, dođi, video sam varoje na leđima, a medobranje, 2 tela gore na Dadamlatima. Došao sam, pogledali smo, intervenisali smo sa mravljom kiselinom u sred paše i uspeli smo da otresemo more varoje u sred paše. Pa smo onda podigli, pa stavili smo batin prsten, odnosno manji od batinog, 2 santima, pa smo stavili trulec krpe na plodište, pa smo vratili od ozgo, pa su nam negde i povukle gore, napravili su saće, vezali, ali to sve nema veze, mi smo uspeli da spasimo i kad je on skinuo medišta, onda je krenuo da tretira maksimalno i uspeo da prođe tu godinu. Znači sve može ako mi razmišljamo i ako imamo vremena. Kolege, ovde postoji nešto drugo, gde ja ne zameram ljudima koji rade, pa ne mogu da stignu, pa ostavi za sutra, pa za prekrosta, a prekrosta je kasno skroz. Ali ako ga pčelariš, onda probaj da odvojiš vreme, da na vreme uradiš šta treba se uradi. Matica, ono što ja preporučujem, dragi moji, ako želimo maticu znači moramo da promijenimo maticu. Ako želimo da izmenimo maticu u košnici, postoje sijaset načina i metoda zamena matica, starih matica. Jedan od najboljih, ubedljivo gde je prijem 100%, je istog momenta
kada izvadi Đoko Zečević maticu iz košnice, nađem je rukom je uzmem, ali rukavice imam mnoje što se nose, što ja takvih imam 5-6 pakovanja po 50 komada, to su one hiruške plave, što smo nosili za vreme korone, takvih imam sada prolom. Ja stavim rukavicu, izvadim maticu, u kavezu mi je matica nova, uzmem, ništa vadim pratilje, uzmem maticu, istrljam kavez, ponim sa ove strane odozgo i stavim u košnicu, zavučem, uzmem šećer u prahu i pospem da pobeli sve, nisam ja to stavio, da sve pobeli odozgo po satonašama i po ulicama. Zatvorim, idem kući i ne razmišljam. Prijem, takav prijem je ovako, 1,00%. 100%. Ako neko radi, neka kaže da nije tako. 100%. To je jedan od načina. Uspešan. Sad mi kaže neko na predavanju tamo u Novoj Varoši, aj Đoko, pa ti, a kako nije greota? Šta bre greota? Kakva greota? Ubijaš macu. A šta radiš ti sa njom? A šta sam ja uradio s tim, kolege? Feromone koje su one osjećale. Sinoć sam govorio u Skoplju o žlezdama, pa sam napomenuo mirisnu žlezdu koja je alfa i omega za izvidnice i za pčelu na cvetovima. Na osnovu mirisa ona prepoznaje druge uljeze u košnici. Na osnovu mirisa sve prepoznaje što treba prepozna. To mi ne znamo. To zna, kako sam sinoć rekao, evo sveštenik da čuje, duh košnice. Jednu divnu knjigu je napisao belgijski zoolog i pčelar. Zvao se Maurice Maeterlinck. Izvinite ko zna, da se ne ljuti. Maurice je dobio za tu knjižicu Nobelovu nagradu, a imao je samo 20 društava. Ali je napisao fantastičan život pčele i zove se Život pčele. U košnici šta se radi? On nije rekao Bog. On nije rekao da je komandant matica, jer je opisao surovost pčela radilica prema matici. Strašnu surovost koju vi ne možete da zamislite. Ko ima tu knjigu, nek pročita, ko nabavi to. Ima reprint, samo nema original, ima Umiljić u Kragujevcu i još dvojica ovih starih, to je bio Reljić, to je bio stari pčelari, ti koji su pisali časopise. Znači, on je rekao do košnici vlada duh košnice, a to je Bog. Duh košnice koji reguliše sve u košnici. Prema tome, dragi moji, i matica, miris koji sam ja naneo a u rukavicama nisam moju ruku tu nigde dohvatio jer ja imam mirise, one su nju primile bez problema. To je jedan način. 100% prijem. Drugi način je uspavljivanjem sa CO2. I to je 100% način. Znači, pčele ramovi se izvade, istresu se, nadimi se, naprska se, vrate se ramovi, matica koju dajemo, spustimo je među pčele i zatvorimo. Pčele se posle par minuta probude i matica je primljena 100%. I još metoda, kolege, da vam danas ukažem. Ako znate, nemojte se ljutite, ali ne znamo svi. Ja puno ne znam što vi znate. I još jedna metoda. Iz ruke da date maticu. Iz ruke vaš, sa rukavicom. Činica mlake vode. Pored košce izvađena ona matica, sklonjena. Nadimimo košcu 5-6 puta snažno i onu maticu kroz vodu držite je za toraks ili za krila i kroz vodu 2-3 puta, brzo je, 1, 2, 3 puta, samo da je ne zadržite u vodi i pustite je na leto ili stavite na satonoše. 100% primjena. Znači, u tome je priča cela, da one nju će primiti ako ne osjećaju drugačiji feromon. Svaka matica koja ulazi u košcu ima svoj feromon, a nama je cilj da nju eliminišemo što višemo ispiranjem, mi njoj eliminišemo mirise i predupređujemo da ona širi taj miris, kasnije će ona nju prihvatiti. To su uglavnom sigurni načini i gledajte, postoje i vremena kad je teško maticu, kad teško se omane, a to su vremena septembar i tako dalje, pa i oktobar, ali vam mogu, kaže, ne, lako je nju, ona nema matice. Stavljaju se ljudi po 5 matica početkom oktobra i 5 ubiju. Nema nigde onoga vraga, matičnjaka i tako dalje, ali ima tu problem veliki. Ali ću ja reći da maticu treba zameniti za iduću godinu do 5. avgusta. Najbolje do 1. Ali ako već mora, onda do 15. Zašto, kolege?
Vratite se na onaj grafikon koji sam pokazao. Kad se rađaju zimujuće pčele, dugoživeće pčele, maticu koja je spremna, koja je proverena, koja ima zatvorno leglo, nova, a u avgustu, početkom, uvek imamo matice koje nisu ono trc malo posejala, preprodajemo. Nego imamo matice u oplodnjacima koje je i s jedne i s druge strane začebila leglo. Takvu maticu staviti da ona polaže zimujuća jaja. Ona će odmah da polaže zimujuća jaja. To je pravilo što bi po pravilu trebalo izvršiti zamenu i gde pčelari počesto, dragi moji, greše. Kvalitet saća. Samo da kažem, danas smo videli kod Bola, tamo kod Bobana, ovo ne valja, ovaj sat ne valja, ovaj sat ne valja. Ovo ništa ne valja. Pogledajte šta nam čine letvice, Super Strip, Herba Strip, Live Strip, sad nova ima koju sam ja kupovao. Ako stavite letvicu između dva rama pravo dole, pogledaj šta nam čini. Jeste vidjeli ovo? Sve očiste iza, izgori vosak, udubljenje i ta ram ne valja više. Ne valja više. Nije reproduktivan za iduću godinu. Za iduću godinu vam treba ram koji je reproduktivan da zaleže matica 90% tog rama da ga zalegne. Sve što je krnjavo, to treba iz košnice izbaciti. To su greške od onih ljudi koji to ne radi. Količina hrane, veoma, veoma bitno. Veoma bitno. Pogledajte moj kolega, dragi, koji pčelari, moj prijatelj veliki, koji pčelari sa LR košnicama, sa kojim ja radim na 1320 metara. 1320 metara ovaj pčelinjak. Pogledajte kakve on ramove i kako on zazimljava. LR, ali da blat može. Nema bojazni. Ako očisti dobro od varoje i sa ovom količinom hrane i sa pergom koja se na ovim se ramovima ne vidi i ovde se malo ne vidi, sa pergom koja mora bude prisutna u košci, o kojoj ćemo se reći više sada, mora se ući u zimski period, u period kada pčele ne opšte sa prirodom. Danas smo gledali, videli smo kod Bobana da donose polen, dve smo videli da se doneli polen i to nešto znači, ali to je jako, jako rano još, a to je znak da legla ima u košnici, da su krenule sa leglom i sad treba biti obazriv na sve. Zašto ako zahladni, šta će s tim leglom, biće izaći pčele, šta će te pčele raditi i tako dalje. Ovde pčelari jako kolege mnogo greše, pa ostave neprocenjeno malo hrane unutra. Hrana se najbolje utvrđuje pregledom kad uleto radimo, svaki ram podižemo i sabiramo u glavi ili u rokovniku. Ova košca broj 70 ima 4 puna rama meda. 4 puna rama meda, odnosno 4 rama 70%. Perge ima na 2-3 rama po 2 decimetra i tako dalje. Ovde se može desiti da jako pogrešno procenimo. I sad ću vam pomoći nešto što će vam koristiti. Ako utvrdimo da nema dovoljno hrane, moramo odmah pristupiti dohrani, ne prihrana. Prihrana je u prolećnom periodu. Ovde moramo pristupiti dohrani košnica. Kako? To je za mnoge nepoznanica. Ja sam tako radio i grešio. Ja sam dodavao hranilicu, danas sam je video kod tamo Boleta, evo je 700 ml, sipa čiča, dobar, drugo veče, opet sipam, ja sipam, mesec dana, legla, ali nema meda unutra, nema ništa da ja pomognem njoj, nema ono što ja hoću da napravim. Međutim, ja sam se dosetio i onda sam krenuo, prvo napravio sam duplikator, moj lično, kupio motor u Trsteniku, kupio reduktor, napravio da vršim invertazu šećera. To si video dole, video je Ivo, video je kod mene, to sam i sve pokazao iz radionice, i ovo Trulex, i ovo sve, to se ja ništa nisam ukrao od nekoga. Tako ja radim. Ako neko misli da ne valja, ja sam dobar. Ima buradi i meda i tekako, ali kolege, ako mi godina da, ali kolege drage, izradom ovoga ja sam učinio meni olakšao dohranu i mojim pčelama napravio zadovoljstvo da dobiju prilično prerađen sirup, prilično prerađen.
Jer moj invertovan sirup ima 6,1% saharoze, 6,1 i 6,2. To kontrolišem u Kraljevu institutu. Ima 69,4% redukovanih šećera unutra. A redukovan šećer je glukoza i fruktoza. Ono što pčele rade same enzimima, ali ako to nemate, onda sirup 3:2 u avgustu mesecu, ta prihrana mora biti, ta prihrana mora biti u velikim porcijama, kolege. To su dve stvari, varoa i dohrana. Sve drugo je i zazimljavanje na broju ramova unutra. To su tri krucijalne stvari. Čišćenje protiv varoje, hrana i dohrana i raspored ramova u zimu i kraj. Kako? Vidite, ja sam Dadan Blatovac kao većina ovde. Moja Dadan Blat košnica. Nastavak nemam, nastavak prazan, polunastavak, unutra od bidona, od kante osečeno 4,5 litra stane, vi sirupa 3:2, ja mog invertnog sirupa sipam, mogu da stavim odozgo i ne moram stiropor, neće nas, možda se neka utopi, bolesne hoće da se utope, one koje imaju ceranu, oni će da se utope maksimalno, znači one će to pokupiti, oni će to pokupiti, dragi moji, i odneti, evo vidite i ovde. Vidite, to je sve na mojim pčelinjacima u Gaju, to je Ivo video gde je pčelinjak u Gaju, ili kod kuće, ili u Komaranima, vidite ovde. Stavio sam leske i tako dalje ovde, to ona odnese za 2 dana i 2 noći, nema ništa. Sačekamo još 2 dana i opet dodamo. Ako hoćemo da procenimo, treba damo 3 puta, to je 12, 13 litara, ili 15, 16 litara, ili 20 litara. To moramo uraditi u najkraćem mogućem roku. U najkraćem mogućem. Nema septembar, nema tamo dalje. To se mora uraditi ili krajem jula ili odmah početkom avgusta. I tada, sad postoje pčelari koji kažu, šta ti, ja dam, ona kaže sve napuni i stavi sirup i preko legla, preko jaja. Nema veze, ostav ti to. Ona zna šta radi. Dodavanje hranlice po hranlice, samo čimo medveđu uslugu, teramo maticu da polaže više jaja, zapravo stimulišemo maticu, a ne dohranjujemo pčelinju zajednicu. To je moja preporuka i to je greška koju često pčelari rade. Draga moja braćo i sestre, ja sam čovek koji radi obavezno alkoholnu tinkturu pelina, o kojoj sam pisao i mene kolege iz Makedonije zovu i zahvaljuju što sam pisao svojevremeno o alkoholnoj tinkturi pelina. Pelin i majčina dušica, branilova trava, branilovka, to su zlato za pčelinju zajednicu. Pelin dokazano je da fantastično dejstvo ima na nozemu, pa i na ceranu. Znači, svaka dohrana, puni baloni i uproleće stimulativna prihrana, moja pokojna supruga, boj da uvijek prošli, jeste, evo ga ovde pelin, to je pelin tinktura pelina, stavlja u velikim špricom u svaki bidon, svaki balon, određenu količinu pelina, ali onda moram dodati na celom pčelinjaku. Ne može da se ne da na 5 košnica, jer pelin stvara poseban ambijent u košnicama i one dobiju miris i hoće da napadnu druge. Svima dati, ako nema dohranu, ti daj malu hranlicu i sipaj sa pelinom sirupa, neka imaju, neki oni zamirišu. I to je moje pravilo koje ja radim, dragi moji prijatelji. Ovo je Marijana, mog prijatelja Petrovskog iz Skopja, ono što ja sa poštovanjem koristim i kod mojih Dadan Blat košnica. Ako imate slučaj kad otvorite u avgustu, imate na 6 okvira legla puna, da malo samo pri vrhu ima meda gore, onda morate da napravite brzo jedan trik uz dohranu, da napravite trik da izvadite krajnje ramove ili da iz druge košnice izvadite ovakve pune meda, da napravite parabolu jednu, da bi vam ovaj deo gore ostao jedno 10 cm, 10-12 cm, ovo izgrebete sa viljuškom, kao što Marijan i ja radim, isto, ja sam rekao Marijanu, i staviti u centar
Jedan leglo, jedan ovakav, drugi leglo, treći ovakav, drugi ovakav. Ovakva 3 stavite unutra, primaknite leglo i pustite da pčele ovaj med odavde prenesu na druga mesta, da matica zaleže ovde, da ispoliraju zaleže i tu će vam biti zimsko klube. I još nešto, ovo su takozvani provokativni, pa veštački, ajde da kažem veštački, medni venci. Znači, mi smo ih isprovocirali i napravili da pčela smesti klube gde treba u centar, a to je vrlo važno. Veoma, veoma, kolege, bitno. Kolege moje drage, alfa i omega u pčelinjoj zajednici za narednu godinu jeste perga ili takozvani fermentisan polen. Pčele polen ne drže u sirovom stanju košnice, to vama svima poznato. Pčele, radilice, kućevne fermentišu polen i pretvaraju ga u pergu, pčelinji hleb, sa kojim hrane prvo leglo i mlade larve do zatvaranja u ćeliji poklopca. Bez perge nema života. Kad pogledate u proleće, uleto košnicu, ako nema perge, dešava se u prirodi problem sa polenom. On se inače dešava. Inače, iz prirode dolazi pre svega polen koji više nije nutritivne vrednosti koje je bilo ranije, jer na njega napada hemija iz vazduha, ne oni što krope i prskaju. I oni, ali hemija iz vazduha. Iz vazduha hemija koji svaki dan pada na cvetove i gde vi imate takozvani nutritivni stres u košnici. Čak i gubitak pčela koji sada Amerikanci dokazuju kroz koloniji kolaps i tako dalje, jer se pčele dezorijentišu kada taj polen konzumiraju i donose, dezorijentišu se, on ne sadrži proteine i one materije koje su neophodne da se odgaji mlada pčela. Prema tome, ako nema polen, ja savetujem nekoliko stvari. Ako manjkanje, otvorite i nemate, malo imate perge unutra, ovako na 2-3 ramića, molim vas, pristupite obavezno. Sledećem, idemo dalje, da vas nešto, dobro, to neću govoriti, to je da ja prodam zumbe, samo da im da li sam ovde, mislim da jesam, sad ću vam reći. Pristupite ovoj radnji, ovo je Taranov napisao, obavezno prihranu izvršite kilo šećera, 800 mililitara vode i 2 decilitra sveže kravljeg mleka. Molim vas, u više večeriju to dodajte. Mleko nemojte kupiti u prodavnici, mleko nemojte kupiti ujutru, tamo gde vam pčele, ako imaju stoka, krave, kupite, znači koliko vam litara treba za koliko košnica, kupite, uveče nek vam pomuze i odmah ga dajte u sirup, u ovaj sirup ovde, voda i šećer i dajte, učinili smo uslugu da matica dalje nosi i da počnu polako da se oporavljaju, ali obavezno dodajte pogaču, obavezno, koji će biti sastava 9:1 u korist šećera u prahu. 9 kila šećera u prahu, 1 kilogram pekarskog živog kvasca umešajte i stavite u kese, najlon i stavite na satonoše, da one iz toga crpe belančevine, a da ono što donesu pomešaju, jer oni će to nositi u ćelije, da pomešaju i da naprave novu hranu koja će proći zimu. To imate u Taranovoj knjizi ovde i nemojte da misli da sam ja vas tu nešto prevario i tako dalje. Ja sam preskočio puno, vodite računa da imate perge unutra. Rekao sam, bez perge, kolege, bez perge u košnici nema života narednih generacija. Dakle, hrana, tretmani protiv varoje, perga i na kraju ovo što sam zaboravio da kažem. Evo ovo, kolege, zazimljavajte pčelinje zajednice, to sam video da ne radite. Obično sam par pčelinjaka, to video da ne radite. Zazimljavajte pčelinje zajednice obavezno sa ramom do 2 manje. Obavezno. 1 do 2 rama se mora izvati iz košnice iz razloga što su ponegde loše lokacije,
da ne bude vlage, da bude aeracija vazduha okolo i da na proleće lakše kontrolište kad ćete da stavite satnu ostavu. Kad će ovde, kolege, da stavimo satnu ostavu? Ovde, 8 ramova, 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8. Kad ću da stavim prvu satnu ostavu, kolege? Šta mislite kad? A kad kažu, Bobo? Ne, greška. Kažu kada ovde povuku zaperak ovde i ovde. Tada ću da stavim satnu ostavu. Sve pre toga je bacanje voska, sve preko toga je totalna greška, sve preko toga je kukanje da, gde ja držim predavanje, u Štipu, Kostov, ili Kostov se zove, što proizvodi satne ostave, Igor Kostov, da Igor Kostov podvaljuje, stavlja mnogo parafina, cerazina, masti u satne ostave, pa nam pčele izvukle ovako satnu ostavu, ovako izvukle, dole nisu. A to su izvukle zato što u košnici nemamo dovoljno mladih pčela starosti od 12 do 18 dana koje luče vosak, nego imamo one do 12 dana ili imamo one starije od 20 dana. To je, dragi moji prijatelji. Hvala vam na pažnji, želim vam svaku sreću i medno. Za to. Ja uništujemo košnicата, a pčela izdržuje do 45 stepeni. Дека varroa nad 40 stepeni umira. Da li je točno? Hoće li kažem nešto? Za nas pčelare, praktičare, to je priča za decu. Da ne kažem malu decu, za decu. Nisam video niko ko je uradio, a posjetio sam stotine pčelinjaka. Zapamte, ja idem Makedonija, cela Srbija, cela Crna Gora, cela Bosna i Hercegovina i deo Hrvatske. Nigde nisam video da su ljudi pokazali na pčelinjacima da je to tako. Nigde. Ja imam mojih prijatelja boljih, iskusnijih predavača od mene u Srbiji. To su Miljko Šljivić koji mnogo predavanja ima i koji nikad neće to reći da je ona upravo temperaturom ubijena. A danas kad sam vam rekao da treba izvršiti testiranje, niste me pratili dobro. Niste pratili moje predavanje, pojedinci. Šta sam rekao? Skinite varrou, ne sa centralnog rama pčele, nego tako je, zato što ona beži više na ona dva što nisu u centru, nego one u centru. Vidi, samo da se nadovežem. Kako bi podigli mi temperaturu? Ma to su priče, Marijane, a to su priče za decu, za klince. Kako možemo da podigli? Dobro je. Kolege, da dovršim ja, Marijane, da dovršim ja kolegi da kažem nešto. Znate, postoje, prijatelju moj, kolega poštovani, postoje priče radi priča. Postoje nadgornjavanja radi dokazivanja. Ja večeras, moja malenkost, nije došla u prijateljsko Kumanovo da se s vama nadgornjavam i da ja pričam nešto, sve što sam večeras rekao. Evo, Ivo je bio kod Đoka Zečevića, sve što sam večeras rekao radim ja na mojim pčelinjacima. I rekao sam da smemo u ruku stavim na krst, da nisam do sada imao beža, što ne znači da neću sad imati sutra. Znači imao sam sreću da mi pčele nisu napuštale košnice.